Iz nedelje u nedelju Zavod za javno zdravlje prati oboljenja gripa i oboljenja slična gripu. Umeđu vremenu sprovodimo virusološki nadzor, odnosno uzorkujemo briseve i šaljemo na Torlak. I u toku prošle nedelje je potvrđen još jedan slučaj iz bolnice AH3. U toku ove nedelje smo opet uzorkovali. Ono što je evidentno da je u prošloj nedelji skoro za 50% obolelih više u odnosu na prethodnu nedelju. Znači u trećoj kalendarskoj nedelji skoro 50% više oboljenja sličnih gripu i gripa u odnosu na drugu kalendarsku nedelju. Da li možemo da kažemo da je to vrh epidemijskog talasa i da možemo očekivati blag... Po ovim podacima, lepo ste pitali, u Pirotu, odnosno u Pirotskom okrugu, je to vrh epidemijskog talasa, s obzirom da je porast broja obolelih registrovan u zadnjoj nedelji 2016. blag porast u prvoj, drugoj i sada već u trećoj nedelji još za 50%. Tako da se tu negde u četvrtoj nedelji smo, petoj u stvari, bliži motao vrhu epidemijskog talasa i očekujemo da u narednoj nedelji postepeno počne broj i da opada.